Znači ovo su komandant garde i njegovi vojnici vam poslali, a ja da vam uručim. Vojnik sada ima i poruču. Morao i da vas unapredimo. Gde je šapa? Čim sada. Ako ima 100 godina ima... Treba. Izvolite. Ovdje vam je i nova šapka, jer kad se unapredi vojnik, onda mora da dobije i oficirsku šapku. Ima i sablja, I sablja, a sablju ću da vam dam sljedeći put. Sad sam dono... imam. Ne, sad sam. Ali od ministra da biti. Ali i oficirski. Ovo je moj lični poklon cigara. Tako ćemo ovdje, nešto malo. I još jedna lepa stvar. Gardijske čizme. I čizme, naravno, možda nosim. Gde ćemo ovo da vam stavimo? Stavimo unutra u tašna. Dobro. Ništa. Za I svečanost.